Risonja na oporavku. Porodica Blažević. A vidi se na volu da je bio... A, jedno. Nema, ovo sad treba ovdje ruka kopat, ali popravlja se još, bit će on dobar kod ljudi. Mira, nema šta. Aj, je. Nema šta, fin. Fin, brate. Mirnoća valja. Isso. Vidi si ova noga da ga boli još. Uvijek, valjda sad ti ugoj si vazi još, pa malo neteknuta još. Ja. Biće dobar. Iš. Nije njemu još izgleda da kopa. A? Ja nisam ne vidio. Treba ćemo vremena, ali lepo spalja ako Bog da dođete da se peti. То есть тут.